sad onak, baš ono, na čašu vode i kavicu i... I nemoj mi nosit kavu više. Zašto? Pa popit ćemo. Nije, to mi je ovaj, uz put bilo i... Hoćeš ti ovaj... Neka sad, drugi put, evo. Nisam pomućen. A, ima dana. Ostalo, ja sad pivo. Sad imaš i ti. Da je ovo bolje. Priznam ti ja to, ne moram ga... Ne, ali ugodan je, to sam ti htio reći. Težak je motor, ali ugodan za Božje. Dženja. Propast će neko, da. Neko će. Auto još prođe, ali to uvijek ide po sredini. Držite se, čao, bok.